Kompanija Simpo je po 25. put nastupila na Kelnskom sajmu nameštaja, koji je, pored sajma nameštaja u Milanu, najznačajniji evropski događaj u ovoj industriji. Imali smo štand koji je prevazilazio 500 metara kvadratnih, znači jedan impozantan štand, najveći do sada, i organizovan na temu 4 elementa, gde smo izložili našu najnoviju kolekciju premium nameštaja i samim tim smo na osnovu asortimana dobili jednu poziciju koja je vrlo impresivna u premium hali 6. Naše komšije su bili drugi jako poznati evropski proizvođači nameštaja, a učestvovalo je i dosta izlagača iz Amerike i Azije. Sama činjenica da smo dobili poziciju rame uz rame sa najboljim proizvođačima govori o tome da smo apsolutno u najvišem rangu. Ugovoren je veliki broj poslova za neka nova tržišta kao što su Azija, Bliski istok i tako dalje. Simpov nameštaj se može naći u skoro svim zemljama sveta, ali najviše u zemljama Zapadne Evrope, odnosno na najzahtevnijim tržištima danas, gde morate da konkurišete i dobrim dizajnom, ali i visokim kvalitetom. Sve ono što smo izložili na Kelnskom sajmu nameštaja i što nam je donelo velike pohvale i budućih partnera i dosadašnjih, možete da vidite u našim prodajnim objektima širom Srbije.